Naš današnji gost je sada već bivši narodni poslanik Miloš Bošković. Dobar dan, gospodine Bošković. Dobar dan. Vaša ostavka na mesto poslanika izazvala je brojne reakcije i burne reakcije u javnosti i na društvenim mrežama. Kažite mi, koji su vaši razlozi za ostavku? Ukratko, dobio sam utisak da nema svetla na kraju tunela posle ove situacije u kojoj se dosta je bilo našao. Dakle, mi smo sada posle beogradskih izbora došli od toga da imamo dva jedna neuspešna ciklusa izbora. Prvi su bili predsjednički izbori gde nismo baš najbolje prošli. Sad su došli beogradski izbori gde također nismo baš najbolje prošli. A predsjedništvo je podnelo ostavku i to bi trebalo da bude uvod u neke promjene i da dođe zaista do nekih promjene da možda organizacija promeni smer malo i da možda promeni nastup i tako dalje. Međutim, moj utisak je, videvši ono što se događa unutar organizacije, da ta promjena neće da se desi u skorijem nekom roku, odnosno da nema tendenciju, da ne postoji tendencija da se to baš toliko brzo reši, a ja nisam ušao u politiku sada da bi postao profesionalni političar i da bi se time bavio do kraja života. Ja sam teo da probam nešto da promenim, iako to ne ide, da se vratim svom poslu kojim se inače bavim. A da li ste napustili i članstvo u pokretu i da li ste zauvijek napustili politiku? Nisam se iščlanio formalno. Juče sam išao da vidim da li su oni mene izbacili, možda tako da sam se ulogovao na našu web platformu tamo, još uvijek sam član. Nisam o tome previše razmišljao, ali ja sam u pokretu od početka bio 2014. godine, vezan sam jako i za tu ideju i za pokret i dosta sam se tu i potrošio i dao i meni je stalo da taj pokret bude uspešan i da se vrati na neke stare, da kažem, pravce slave i zato za sada ću da budem samo pasivan član, posmatrat ću šta se dešava, zato što je moguće da ja grešim i da će možda da se pojavi zaista novo predsjedništvo sa novim ljudima, kvalitetnim ljudima koji će moći da preokrenu brod i da se opet vratimo tamo gde smo bili pre nekoliko godina. A vi sada sumnjate da je predsjedništvo definitivno dalo ostavku? Predsjedništvo jeste dalo ostavku. Ali sad nije jasno ko će da budu kandidati za novo predsjedništvo. Mislite da će se kandidovati ponovo sadašnji Vrhušić? Postoji mogućnost. Mislim, ja ne znam više, nisam upućen, ne znam sad detalje, ali mislim, postoji mogućnost da se to desi. Što se tiče mog bavljenja politikom, to sam zaboravio da govorim, za sada hoću da napravim neku pauzu i razmišljam u buduće da se fokusiram, ako kada budem rešio nešto da radim, da se fokusiram na lokal i na lokalnu politiku, jer je to ono što je zapravo mene od uvek interesovalo. Ja sam sticajem okolnosti završio kao narodni poslanik, a zapravo sam od uvek hteo da budem odbornik u gradskoj skupštini, jer mene najviše interesuje grad. Da li to znači angažovanje kroz neku grupu građana ili neku drugu stranku? Kroz drugu stranku ne. Ja ne znam ko ima toliko dobru ideju poput Dosta je bilo. Moje čvrsto ubeđenje i dan danas je da je naš program ubedljivo najbolji, odnosno program Dosta je bilo. I da zaista najbolje artikuliše probleme koje muče Srbiju. Tako da u tom smislu ne verujem da će bilo koja druga partija nešto bilo što slično moći da uradi. A što se tiče neke građanske liste, u takvom smo vremenu da zapravo građanske liste trenutno najbolje prolaze. Videli smo to na beogradskim izborima. Još uvijek je rano sad da razmišljamo o tome. Nisam se previše time bavio. Otvorene su opcije, vidjet ćemo. Najdrže bi bilo da to bude Dosta je bilo, ali sad ne znam kako će da bude nekada. A da li imate neke istomišljenike na lokalu s kojima bi mogli da formirate grupu građana, čak i u Dosta je bilo? Pa nisam, sa njima nisam previše oko toga pričao. Ima dosta ljudi sa kojima sam ovako van Dosta je bilo razgovarao i mnogo njih smatra da je građanska lista jedna, sada nameće se kao jedina opcija opet zbog ovoga, zato što su jednostavno stranke iskompromitovali na ovaj ili onaj način i one sad najlakše prolaze. Tako da razgovaram sad sa ljudima, nema nikakvih konkretnih koraka za sada, još uvek je rano, ali eto, ima dosta ljudi koji su aktivisti u Nišu, koje interesuje politika i žele na neki način da doprinesu. Za sada samo pričamo ovako, imamo neke ideje pa ćemo da vidimo. Zamerka na vašu ostavku bila je ko će se sada boriti za jug Srbije. Da. Kako vi komentarišete tu zamerku? Mnogo sam razmišljao o tome kada je trebalo da dam ostavku. Imao sam dve opcije. Jedna je bila da ovo što sam sad uradio tako da vratim mandat kompletno i da izađem iz toga i sada će na moje mjesto dođe neko iz Beograda. Uopšte mi nije drago zbog toga. Druga opcija je bila da kažem ok, neću da vratim mandat, zadržat ću ga i predstavljat ću Nišlije jug Srbije u parlamentu.
razmišljao sam o tome i na kraju sam prelomio ipak da vratim mandat, zato što delovanje nezavisnog poslanika u poređenju s ovim koji u nekoj poslaničkoj grupi je dosta više ograničeno. Ne možete budete recimo član nijednog odbora, ja sam bio član odbora za zaštitu životne sredine, onda vreme za raspravu vam je dosta kraće i tako dalje. Dakle, dosta je teže delovati na taj način. I, nažalost, zbog toga neću moći da predstavljam Nišlije kao što sam do sada radio, zbog toga mi je žao, ali mislim da imam utisak da bi samo trošio novac poreskih obveznika, a ne bi bio dovoljno efikasan i zbog toga sam rešio ipak da vratim mandat. Mandat inače pripada poslaniku, takav je ovaj zakon. Neki su izneli zamjerku da kao da se osjeća da ne verujete da mandat pripada vama, nego stranci i lideru, pa ga vraćate nazad. I da je takav utisak ljudi koji su sa lokala. Da. Neka prevelika vernost centrali. Pa nije, nisam se time vodio. Mislim, i kada sam, baš sam učestvovao u nekim raspravama na Twitteru u vezi sa Ljupkom Mihajlovskom, mojom koleginicom, koja je zadržala mandat i koju su optuživali sada da ona treba da vrati mandat. Ja sam baš to napisao. Mandat pripada poslaniku i on bi trebalo da ga zadrži. A što se mene tiče, kažem, ja sam ga vratio, to je bio više nekoliko splet različitih okolnosti, i zato što sam se malo umorio, i zato što sam se malo razočarao, i zato što mi malo trebala pauza, ali i zato što sam zaista mislio da ne mogu dovoljno da budem efikasan kao nezavisni poslanik, da neću moći toliko, i mislim da i nemam dovoljno iskustva, zato što je ovo meni tek prvi saziv, a za tako nešto, ako hoćete zaista da budete dovoljno dobri, mislim, treba da znate uprste sve ove procedure. Ja znam neke, ali ne znam ih sve. Vaša sada već bivša stranka, poslanička grupa je saopštila da vi niste bili dovoljno aktivni u Skupštini. Kako to vidite? Da, pa ako ćemo sada da merimo aktivnost po tome koliko smo mi sedeli fizički u Skupštini, po tome koliko smo slušali Aleksandra Martinovića kako priča, recimo, kako je Balša Božović popio ne znam koliko litara piva u kom kafiću i kako Atlagić priča kako je Vučićev ekspoze najbolji i tako dalje, onda definitivno nisam sedao tamo u dovoljnoj meri. Moja neka logika je bila da tamo treba da budem kada zaista nešto mogu na neki način da doprinesem, kada učestvujem u raspravi, kada sam na sednici odbora, kada zbog nekog drugog razloga tu treba da budem, ali sve vreme da budem tamo samo da bi me kamere usnimile, zaista nekako, ne znam, meni to nije neki, ne merim aktivnost poslanika na taj način drugih i svoju aktivnost. S druge strane, hteo bih da napomenem da ja ne radim, nikad nisam bio u punom radnom odnosu u Narodnoj skupštini. Da podsetim građane, svaki poslanik ima pravo da odabere da li hoće da radi puno radno vreme i da zauvek, mislim, da za to vreme ostavi svoj prethodni posao ili da bude pola radnog vremena kao narodni poslanik i da zadrži stari posao. Ja nikada ne bih prihvatio da radim puno radno vreme kao narodni poslanik jer jednostavno ne želim da se odreknem svog posla, programiranje, volim to da radim. Ali bili ste deo i odbora za ekologiju, tako u Skupštini. Da. Tako da posao poslanika ne podrazumeva samo sedenje u klupi. Upravo tako, da. Da. Tako da bio sam recimo na sednicama odbora, evo, bio sam. Sad baš sam bio u petak kada sam dao ostavku i javio sam se reč. Bio sam 10. januara, bio sam i prošle godine, tako da učestvovao sam koliko god sam mogao. Imao sam i neka privatna dešavanja, postao sam otac, tu je bilo dosta obaveza i logistički je jako teško da stignete iz Niša do Beograda i da ostanete rano i da završite tamo, da se spremite, da se vratite kući. I samo zaista sam se trudio kad god mogu da odem i da učestvujem u diskusiji. A dobro, ali od početka ste znali koliko je udaljenost Niša do Beograda. Znao i gde je Skupština. Tako je, i na početku dok nisam imao toliko porodičnih obaveza, ja sam bio bukvalno svake nedelje. Zašto mislite da su oni tako saopštili da niste bili dovoljno aktivni? Da li su oni preosetljivi na kritiku? Pa kako ko? Kako ko? Možda nekom kritika teže pada nego drugima. Oni su, vjerojatno im se nije dopalo moje saopštenje gde sam ja malo njih iskritikovao, pa su rešili da oni meni uzvrate nekom merom. Mislim, ja im ne zameram to ni na koji način. U redu je da oni meni, ja sam spreman, otvoren sam na što se tiče kritike. Oni su rekli da nisam bio dovoljno aktivan. Ja mislim da je to bilo u dovoljnoj meri i neka na kraju krajeva građani prosude koliko sam bio aktivan i koliko su oni mogli da vide moj rad. Mislim, bili su neki nezavisni tu, neka tela nevladine organizacije koji su merile aktivnost poslanika i tu Da, Otvoreni parlament vas je naveo kao jednog od dva poslanika koji najviše odgovaraju građanima. Da, preko njihovog sajta, da. Preko njihovog sajta, da. Isto kao i organizacija Moj poslanik, to je onaj projekat koji mi je odgovaraju Nišu. Drugi je, zanimljivosti, drugi je bio Marijan Vističević. Da, drugi je bio Marijan Vističević, jako interesantno društvo, da. Da.
Vi ste u saopštenju naveli da vam smeta unutrašnja organizacija i medijski pristup. Da. Šta to znači? Znači da nisam uspeo da doprinesem promeni te neke interne organizacije, neke stvari koje su meni smetale, a koje su meni bile bitne u operativnom smislu. A to su koje stvari? Pa, samo način kako mi funkcionišemo, eto, mislim da smo mogli da neke stvari radimo možda malo efikasnije u komunikaciji, nije to vezano za visoku sad politiku što se tiče, šta smo rekli u nastupu, ne mislim na to, mislim jednostavno logistika u smislu ko se gde nalazi geografski, kad, oko sastanaka i tako dalje i onda to je jedna od stvari koje mi zasmetalo i što se tiče nastupa mislim da je trebalo da imamo drugačiji nastup zapravo u vezi sa beogradskim izborima pa i predsjedničkim. A mnogo članova Dosta je bilo to smatra, da je trebalo nešto drugačije da uradimo i da izvučemo možda neke lekcije iz predsjedničkih izbora pa da se drugačije postavimo u beogradskim. Ja se nadam da će novo predsjedništvo to da zna i da će da izvuče neke pouke i da će da za sljedeće izbore drugačije to radi. A da li ova priča oko gde su sastanci i interna organizacija, da li imate utisak u politici da je jug podcenjen i da je provincija podcenjena? Jug nije podcenjen konkretno jug kao jug, nego je ova cela zemlja, svi to dobro znamo, beogradocentrična, što ja kažem. Tako da kad imate ljude iz Beograda, nevezano za Dosta je bilo, ja sad pričam o bilo kakvoj organizaciji, o bilo čemu možemo da pričamo, a mnogim ljudima iz Beograda je jednostavno teško objasniti da ne može neko sad samo da sedne u kola i da vozi 3 sata do Beograda samo da bi bio na sastanku od sat vremena. Kažemo, ovo nije vezano konkretno za Dosta je bilo. Ja sam ono u mnogim drugim situacijama iskusio, njima je to kao po dobro što ti je problem, dođi za čas, ajde vratiš se za čas. Pa nije baš za čas i tu Dosta znači da imamo dobru organizaciju po tom pitanju. Pomenuli ste predsjedničke izbore 2017. i lokalne sada. Šta su bile greške na predsjedničkim izborima, šta su bile greške na lokalnim sada u Beogradu? Mislim da je to najbolje pitanje za Dosta je bilo. Ja nekako ne osjećam da bi sad bilo prikladno da ja detaljno o tome pričam, posebno zato što sam izašao iz poslaničke grupe i ne mogu da kažem da u punom kapacitetu predstavljam sada tu politiku. Mislim da bi oni trebalo da to nauče, ali ako da pričaju o tome. Ali dovoljno je da se pročitaju neki, neke kolumne i neki naslovi u novinama i da vidite šta je glavni problem bio. Jednostavno, mislim da se nismo dovoljno fokusirali na predstavljanje naše ideje i da smo previše vremena trošili na napadanje nekih, konkurenata ili nekih drugih opcija koje su tu bile na listi kada su bili izbori. Da li mislite da je greška bila koalicija sa Dverima? Ne znam, zaista, nemam neki poseban stav o tome, mnogo ljudi je bilo protiv toga, meni je možda čak u nekoj opciji to prihvatljivo na lokalu. Na Republici apsolutno ne, apsolutno, ali na lokalu ako se skupe ljudi oko ideja koje nisu toliko, da kažem, visoka politika, možda bi to moglo da funkcioniše. Iskreno, da se to dešava u Nišu, sad Dosta je bilo, ozbiljno bih ja razmislio. Mislim, dosta ozbiljnije bih se time pozabavio. Ja recimo u javnim raspravama sad tokom beogradskih izbora zaista nisam učestvovao previše oko toga, zato što se nisam, ne znam, nisam razmišljao previše o tome koliko je to prihvatljivo. Mnogim ljudima se to nije dopalo. Da li je možda odnos predsjednika stranke sa medijima i sam medijski nastup bio problematičan u ovoj kampanji? Jer u jednom trenutku čak i sa televizijom N1 je... došao do svađe. Da. Neki kažu da postoji jedna velika tvrdoglavost lidera Dosta je bilo koji ne sluša savete ljudi okolo njega. Mislim da je najbolji indikator naše kampanje to koliko smo procenat osvojili na beogradskim izborima i to je zapravo, to nam govori da nešto treba da se menja. Opet, mislim da bi najbolje bilo da njima ostavimo da oni odluče šta tačno treba se promeni u tom nastupu i oko predsjedništva i tako dalje. Da li mislite da je pokret Dosta je bilo ostao veran principima s početka? Mislim da jeste. Mislim da jeste. Da sam procenio da nije, verovatno bih još ranije izašao iz toga. Mislim da jeste, samo potrebno je da Dosta je bilo nauči da na vešti način pod navodnicima proda taj svoj politički program građanima. Znači, dakle, to mora na bolji način da se predstavi i mora da bude prijemčivije građanima i da oni razumiju zašto je to bitno, zašto je transparentnost bitna, zašto je partijsko zapošljavanje problem, zašto su subvencije problem. Dakle, to je priča koja treba da se gura i možda da se promeni način na koji se to predstavlja.
Možemo da razrešimo jednu dilemu. Govorilo se da postoje dva registrovana pokreta u pokretu Dosta je bilo. Šta je tu istina? Kako to funkcioniše iznutra? Delo je dosta zamršeno. Da, iskreno ni ja nisam upućen do detalja. A kada sam bio prošli put ovde na 15 minuta, isto me gospodin Blagojević nešto slično pitao i opet nisam imao neki posebno dobar odgovor, zato što ja ne učestvujem i nisam učestvovao u tim organizacijim pitanjima na tom visokom nivou. Jednostavno se nisam time bavio. Ja sam se zaista trudio da se fokusiram na rad kao u poslaničkom klubu i na lokalu koliko sam mogao. Što se tiče organizacije, zaista nisam upućen. Nisam se time bavio i trudio sam se, mislim, niko me nije ni pitao, niti je to mene interesovalo. To je najviše bilo pitanje za članove predsjedništva, ja bih rekao. Da, ali to znači da niste saznali za svo ovo vreme ili nisu vam rekli ili... Pa iskreno nismo pričali o tome previše, tako da znam da taj status još uvijek nije razrešen do kraja. Postoji problem sa upisom stranke u APR. E sada, šta je tačno problem, ne znam, nisam upućen, ne znam zaista. Ok, sada kada ste van politike, imate neko političko iskustvo, kako vi vidite samu srpsku politiku iznutra? Pa nalazimo se u jednom jako nezgodnoj situaciji koja mene podseća na tako 99. u 2000. godinu, gde imamo tako poziciju koja je izuzetno jaka, kontroliše medije, kontroliše sve ono što je bitno da bi očuvala vlast, i ovo poziciju koja je sitno iscepkana, podeljena i jako je teško da se sastavi. Najveći problem, ja mislim, je ta neravnomerna zastupljenost u medijima. I na taj način, odnosno zbog toga, uopšte nije lako opoziciji bilo kojoj, da li je to Dosta je bilo, neko drugi, da predstavi svoj program na pravi način i da to u toj formi stigne do građana, zato što se često dešava i da čak i stignu do nekih medija do kojih obično ne mogu, pa da se to onda iseče i promeni i tako dalje. Tako da je jako nezgodna situacija, jako je teško delovati i ne znam, treba čovjek da bude jako, jako, jako uporan da bi uspio iz pozicije opozicije da stigne do ostalih. Da li mislite da je rešenje udruživanje opozicije? Nažalost da. Nažalost da, zato što tu ima mnogo stranaka koje bi trebalo u opoziciji, koji ne bi trebalo da postoje, ili jednostavno bi njihovi lideri trebalo da se povuku. Međutim, došli smo do toga da je jedina potencijalna opcija da se nešto promeni zapravo udruživanje, to sad ja ovako mislim privatno. E sad, problem je što sad tu treba da se izmešaju neki koji ne žele da se mešaju, ali nažalost u tolikom smo blatu da moramo to da probamo, po mom mišljenju, jer ne postoji trenutno drugo rešenje, ili to, ili da se SNS iznutra samo uruši, a pitanje je da li će to da se desi. Da li ste nešto naučili od svojih političkih protivnika? Recimo, gledali ste predsjednika Srbije, predsjednika vlade u Skupštini. Da li ste nešto naučili od Aleksandra Vučića, primenjivo za politiku? Od njega ima dosta toga da se nauči kako možete da lako manipulišete masama. On je sjajan marketinški mag i zato on i drži vlast. Mislim, to nije za pohvalu, ali on je naučio kako da osvaja izbor. On se time zapravo bavi sve vreme. Tako da je izuzetno nešto u tome. Ali ono što u tom slučaju trpi su rezultati. Nema pravih rezultata njihovog rada. I onda samim tim meni ništa ne znači što sam ja naučio kako da budem poput njega, zato što to je pogrešan način da se radi. Tako da eto, možemo da vidimo kako neko može da radi jako dobro u oblasti marketinga i da dezavuiše građane, a da nema rezultata i da on i dalje pobeđuje. On je također vratio mandat 2008. Srpskoj radikalnoj stranci, pa je kasnije došao dok je došao. Tako da vidite li neku inspiraciju? Ne, nikako ne bih htio da se poredim ni na koji način, ni sa čim što ima bilo kakve veze sa Vučićem ili sa njim, ne daj Bože, nikako, ne. Za kraj, jedno pitanje, kako ste, ovo vezano isto za Vučića, samo još jedno pitanje, njegovo ismevanje, čini mi se, jednom južnjačkog akcenta je bilo. Da, da. Kako ste to doživjeli? Bio sam baš tog dana, bio sam tada, znači čuo sam to, sedeo sam tu. Mi inače sedimo, ili sedeo sam, blizu Boška Obradovića, on je jako blizu nas, tako da smo mi, i on je bio tu, i ja sam bio tu, to je bio dan, ja mislim, kada je vlada došla, to je bio četvrtak, da odgovaraju na poslanička pitanja, tako zvana. Inače, kratka digresija, oni su uvijek trude da to izbegnu, ako je moguće. Dakle, ili da ne radimo četvrtka, ili da je tad neki neradni dan, i tako dalje, međutim, tad ipak mora da dođe.
i Boško Obradović ga je nešto pitao, Vučić ga je tu ispravio, meni to odmah mi je zasmetalo, mislim, to je neprihvatljivo, to zaista nije u redu. On se kasnije izvinio, ako se ja ne varam, u nekoj emisiji ili tako nešto, a mi smo, u Dosta je bilo kao odgovor na to, snimili smo jedan kratak klip gde sam baš ja pričao i gde sam upravo ja kao svoj dao neki komentar da je to zaista neprihvatljivo i da svako ima pravo da priča kako priča, jer na kraju krajeva mi smo došli u Skupštinu da predstavljamo svoj deo Srbije ili svoj grad i zaista bi bilo smešno da ja dođem iz Niša da pričam kao Beograđanin, jel tako? Mislim, nikad neću tako da pričam jer to nisam ja. Ja sam iz Niša. Tako da mi smo to osudili, ima taj klip i dalje na YouTube-u i zaista je bilo neprihvatljivo i nadam se da neće da se ponovi. I poslednje pitanje je, ko će se sad boriti protiv Kesa u Skupštini Srbije? Dobro pitanje, ima naznaka baš sad na ovom poslednjem odboru za zaštitu životne sredine da će to da se reši, nažalost, tek kada dođe krajnji rok, što je 31. decembar 2017. po nekoj naredbi Evropske unije. Ja se nadam da će to samo Ministarstvo za zaštitu životne sredine da konačno reši, a do tog trenutka ja sam ih ljudsko ostalo tamo pitanjem, evo i na poslednjoj sednici sam ih isto to pitao, ja se nadam da će to konačno da dođe na dnevni red. Hvala vam, gospodine Boškoviću. Hvala vam. Bila ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.